Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj na trgu dr. Zorana Đinđića organizovao je akciju povodom Međunarodnog dana babica, koji je bio 5. maja i Međunarodnog dana medicinskih sestara, koji se obeležava 12. maja. U okviru ove akcije građani su na njihovom štandu mogli da provere zdravstveno stanje, da izmere krvni pritisak i šećer u krvi, ali i da dobiju korisne savete. Super je to. Ne ideš tamo, ne čekaš nareda, nije neki hitni slučaj. Značim puno, barem za mene. Da se kontrolišemo, da budemo zdravi, da budemo veseli. Čitava ova nedelja posvećena je sestrama, kako akušerskim, tako i medicinskim. Njihov rad je značajan za sistem zdravstvene zaštite kako u Srbiji, tako i u svetu. U našoj zemlji u sistemu zdravstvene zaštite radi preko 120.000 zdravstvenih radnika. Posao babice je jedan od najhumanijih, najlepših i najodgovornijih poziva. Babice su te koje se nose sa najjačim emocijama, sa ljubavlju, nadom, čežnjom, strahom pa i trijumfom. Zaista je to jedan jedinstveni poziv. One su te koje su, da kažem, sa ženama u fazi njihovog najvećeg bola, isto tako i najveće ljubavi. Ja sam htjela još od malih nogu da bude medicinska sestra, uvek mi se svidao taj posao, još kad smo sestre i ja bile male, uvek smo se igrali da smo doktorke medicinske sestre pa da lečimo baku. Također kad smo bili u obilasku doma zdravlja sa osnovnom školom, uvek mi se svidao taj beli mantil i kako sestra uvek izgleda lepo, čisto i uredno, i uvek sam htjela da tako budem i ja, da pomažem tim ljudima, da vidim da su oni zadovoljni i sreći kad im ja nešto učinim. Mi kao sestre iz Doma zdravlja mislim da onako s ponosom radimo svoj posao, pored toga što nas ljudi, mislim, prepoznaju. Mi smo značajan deo tima, lekar, sestra, i činimo svi zajedno da popravimo i sačuvamo zdravlje našeg stanovništva. Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj broji oko 200 medicinskih sestara i tehničara koji svakodnevno vode brigu o pacijentima. Biti sestra kao sestra je od velike važnosti. Sama profesija je izuzetno humana. To su ljudi, znači, koji su praktično dali svoj život da bi nekom pomogli. I to zaista jeste. Kada vi birate ovu profesiju, upravo je da bi neko bio zaista dobra medicinska sestra, tehničar, zaista mora da ima tu dozu empatije i mora zaista da se posveti svom poslu. A mogu reći da zaista naše sestre u našem domu zdravlja, iako je ovo primarna zdravstvena zaštita, koja, moram reći, i od krucijalne važnosti za naše stanovništvo, praktično, jer tu se radi prevencija, su dobre sestre. Koliko god puta možda nekad nekom tako sa strane i izgledalo, one zaista se trude i obavljaju savjesno svoj posao. Ovi datumi su povod da im se oda priznanje, ali i da se apeluje na nadležne da unaprede položaj medicinskih radnika.